Kad smo isto pričali, rekao si mi da u isto vrijeme kad i ti je bio Rasta, kako ti je izgledalo? Vjerojatno se združili tamo. Nismo bili na istom bloku, sreli smo se jednom, bili kod advokata, a Rasta je tamo bio zvezda. Njega svi, cijel zatvor, kog god ga vidio, odmah se javlja Rasta. I kad ga vidi na šetnji, svi na prozoru, deru se Rasta. Ovo je ozbiljan car da se ne može. Jeste, ja ga gotiv upoznao sam ga skorije, jeste, baš je gotivac. A rekao si mi da ćete raditi nešto sada zajedno? Da, pesmu smo završili i sad treba uskoro da snimimo kad se njemu ovo sve, on reši svoje situacije, treba da snimimo spot. Tako da biće to odlično. Evo, treba da idemo i sa Alenom, treba nešto da radimo, tako da možda i taj spot bude izašao isto uskoro. Svi hoće da sarađuju sa vama? Da, ja mislim da je možda bilo u stvari dok nisu vidjeli prvog nekog ko je kontaktirao, jer mi smo nekako bili, važili smo za ljude do kojih je teško doći. Niko nije imao naše kontakte, mi se ni sa kim nismo družili od ranije, od repera i tako nekih ljudi iz tog sveta, baš niko nikako nije mogao da dođe do nas i prvi je Cobi nas iskopao i ja mislim... On je krivac u stvari za ovu vašu popularnost. On je glavni za sve to, da. I kako nas je on iskopao, ja mislim da su tad ljudi se malo onako i, znaš, da im je lakše, da ne plaše se toliko. Mislim, ne znam, ja na primjer pretpostavljam da je ljudima malo, zašto bi neko bilo ko nas, ako ne zna da ćemo mi kažemo, ajde, kapiraš, teraj se ili nešto slično. Mada nema, evo sad ovi svi što su ove saradnje koje nam se spremaju u narednom nekom skorijem periodu, to će bude bomba. Kad je krenula cijela ta popularnost, ko je pružio najveću podršku vama od ovih poznatih ličnosti? Pa svakako Cobi i Rexona su nam najviše oni savjeta dali svega zato što su oni od manje više kad smo mi krenuli da postajemo popularni, oni su tu i zna su oni sve vreme. Ali ne isto, na primjer, ja se dosta čujem sa Mersadom. On mi je, koliko mi on savjeta dao samo preko telefona i ostalo, on je baš legenda. Naprimjer, Dames isto, Dames nas podržava, Dames nam isto. Pozdravljamo ih ovim putem puno, baš. Sve. I sa Rimskim i Koronom smo skoro isto zaseli i oni su, i meni se mnogo sviđa kod svih ljudi tih koji su iz tog sveta, koji su uspeli, napravili, ostavili za sebe, imaju love. Iskompleksirani, dalje su tu. I hoće da nam daju savjete i hoće da mi ne moramo da pravimo njihove greške da bi sami shvatili, nego da prečicom stignemo do onda. I meni se to baš sviđa kod svih, ali to svi ti ljudi koji su uspeli, a nijedno nisu naletao do sad na nekog da je uspeo i da iskompleksira.